Stari dobar skadarlijski običaj u Beogradu da goste pozdravi po koji glumac, glumica kao sećanje na boemska vremena Skadarlije. Na ono naše nekad što bejaše. Bejaše mnogo toga lepog u Skadarliji. Tamo je prva kafana bila otvorena 1867. Sedeli su kao vi večeras. Pesnici, pisci, slikari, glumci, ali i svi ljudi dobre volje koji su volili dobru trpezu, priču, čašicu, druženje, šalu, smeh. Mnoge anegdote ostaše iz tih starih, dobrih boemskih vremena. Kažu, na primjer, da je mnogo vremena u Skadarliji provodio Branislav Nušić. Tu je sreo jednu divnu mladu devojku i rekao joj: "Veoma ste lepi, gospođice. Žao mi je što ja to isto ne mogu reći za vas. Znate, nikad vas ne bi mogla voliti, suviše ste stari za mene." "Svejedno, gospođice." "Kako molim?" "Svejedno. Ja volim teletinu, ali mi je svejedno da li tele voli mene." Beše ne. Pa kažu da se isti Branislav Nušić vratio kasno kući, posle jedne duge sedeljke u Skadarli i naravno proba neopaženo da se uvuče u kuću. Odjednom začuje glas svoje žene: "Koliko to ima sati?" 10. U tom trenutku sat otkuca 1. "A šta je ovo?" "Bože, ženo, što si smešna. Pa ti hoćeš da ti sat otkuca i 0? A ono što se nekada pevalo Skadarlijom, peva se i danas, maestro Bogo. Golujem ja, goluješ ti, golujemo od ljubavi. Da je sam veta ko struja baš. Da je kao mesec, pa. Zaista divno plešete, gospodine, hvala najljepše. Hvala lepo. Jedan stih nam večeras veli ovako: "Spet tete se rodile, prijatelji, vince nam slatke nam oživlja žile, srce razjasni i oko, ki utopil sve skrbi, potrtih prsi,
budimo. Najžive sine rodi, ki ne dočaka dan, tako da sonce hodi, prepir je sveta opet nam. Da li ja prozbog sad? Ne vrag. Na zadnje še prijatelji, kozarce zase zdignimo i smo za to se zbravili ki dobro srce mislimo. Dokaj ni, najživi Bog, kar nas dobrih ljudi. Živeli. I prijetno večer. Hvala lepo.